Porodica Kulić ne prestaje sa iznenađenjima, a kako stoje stvari, Marija Kulić nema problema samo sa ćerkom Miljanom, nego i sa Tijanom. Naime, Tijana na Instagramu objavila prepisku sa majkom, koja je mnoge šokirala. Naime, Tijana je poslala Mari fotku na kojoj se vidi kako je koža izgorela na moru, a Marija je iskritikovala u svom stilu. Mama, mazala sam ono 30 faktor i gledaj, mnogo me peče, požalila se Tijana, a Marija je odgovorila u svom stilu. Kiselo mleko. Ostavila sam ti prvo faktor 54 dana, a onda do kraja 30. Ti si idiot. Na sunce više ne smeš ni slučajno. Uveče je više puta hladno kiselo mleko u debelom sloju, a posle je 40 minuta preparat po ceo dan i ne skidaj majicu sa kratkim rukavima. Stoji u Marijinoj poruci, a Tijana se našalila. Kozmetički edukativni centar, doktor Marija Kulić.